Jako bitna stvar je da ovo nije šala. Ukoliko vidite da ne možete više odustati. Znate, bolje da odustanete i da idete dalje, jer su samo ono gore. Ok, ajmo po jednu sapisanu. Znači, jedini kočica vam neće biti sutra na WC u loše. Evo, bolje mi kaže kako lazi. Ovdje krećemo sad malo ozbiljnije u ljudi. Samo dobro, ništa. Ali ovaj, to je to, oni jeo budu žalokiju, tako da dvije minute samo da budu žalokiju za vas. Ajde. Stvarno, to je ovaj. Vidimo da tu postoji neki nezačinski. Znači još nam je ostalo tako dosta. Sad se prema, ovdje je to sedma dravarica, ono, nemaš to pita ovako. Idemo. Možemo dalje. Moj veliki nastup, ovo je bilo stvarno jako, evo samo da znate, gledajte. Da pričekamo malo, da vidimo da neće neko izbaciti iz sebe.